Evo ovako. Znači, u suštini, taj neki proces suvog zrenja mesa, ili da sad ne govorim na engleskom dry age, kod nas je postalo, ušlo je u jezik dry age, zato što mi nismo imali reči, niti taj sistem ranije. Međutim, taj proces suvog zrenja mesa postoji već 2000-3000 godina. Znači, još su stari narodi, Maje, Inke i dole cijela ta Južna Amerika radili zrenje mesa u pećinama koje su bile obložene solju. Imamo dole, na primjer, so, u ovim frižiderima so, koje su imale prozračnost. Frižider sad od 21. vek, nova generacija ima ventilator iza, non stop cirkuliše vazduh i konstantna je temperatura. Znači, tu imamo gore neku temperaturu, dole nam je vlažnost. I sad, šta su oni zaključili? Kad idu u lov, ulove, lupam, 30-40, pošto nekad se išlo u lov mesecima, trećina plemena ide u lov. Oni love i te bizone, šta su već ulovili, kad znaju već pećine, to su već istražili ranije, već je da skladište to meso, dođu ispred pećine, očiste meso od kože, iznutrica i toga. Ako im koža treba, nose sa sobom, iznutrice, sve ostalo ostave ispred pećine, a meso unesu u pećinu. I kad dođe divlja zver, ona ispred pećine najde se ti iznutrica i ne ulazi unutra. Prvo, zašto je mračno, drugo, zašto je temperatura dosta niža. Kako su oni temperaturu određivali? I dan danas su tamo temperature dosta veće. Lupam, tamo je 30 stepeni prosječna temperatura. Kad uđeš u pećinu, gdje je temperatura 2, 3, 5 stepeni, čovjek se automatski naježi. Kad iz toplog u hladno. Što ide dublje, ako je temperatura konstantna, vratit će mu se u prirodnom položaju. I oni su tako određivali. Ja, na primjer, nisam to nigdje mogao pročitati na internetu, ali ti kad odeš tamo, kao lupam u Grčkoj neka mesta, pa kad lokalci ti ispričaju šta se dešavalo za vreme okupacije Turaka. Što ti ne možeš pročitaš na internetu. Isto tako i u vezi ovoga. Znači, prirodan proces. U Dalmaciji su radili šunku, u Vojvodini su u masti čuvali meso. Zalivali mast. Tako je, da bi produžio njihov rok, sve u svrhu leti kad je toplo, kako da sačuvaju meso. I sad, dry age steak ili popularno nazvan parče mesa sa kosti. Ovdje kažu, zrenje mesa se isključivo vrši sa kostima. Zbog čega? Zbog zaštite koju dobija sredina, to jest to meso koje je tu u sredini. I sad, ovo je, na primjer, ribeye steak sa kosti. To je ovo ovdje. Evo ga. Posle 40 dana, 10 godina testiranja, došli smo da meso iz Srbije, ovo iz Srbije, iz zuba, posle 40 dana omekša. I razviju se oraštasti plodovi da bude ugodnije za jelo. Bitno je posle toga samo znati ga spremiti i to je to. A spremanje, pokazat ću malo posle, nije ništa komplikovano. Samo treba ispoštovati neke korake i dobit ćemo to. Ovo meso se vadi, posle 40 dana reže, čisti i dobijemo, evo, jedan ovako steak sa kostima koji se vakumira. Sad, u vakumu, šta je veoma bitno? On može da stoji od 5 do 7 dana. U kontrolisanim uslovima. Znači, ovaj frižider ima 2 stepena i konstantno je 2,5, između 1,5 do 2 stepena. U kućnom frižideru nije tako. Znači, može da se pokvari. Zbog čega se pokvari? Zato što oko kosti se razvijaju bakterije koje napadaju prvo kost. Bez kosti bi moglo da stoji mnogo duže. Ali zbog te kosti, tako. U suštini šta je još bitno? Vi sad kad odete negdje u mesar
Evo sad dođete ovde u mesaru, ne znate da izaberete parče mesa. Šta je bitno da posmatrate? Centralni deo, taj longissimus, ili kad bi preveli na naš, to je ramstek. To je mišić koji ide celom dužinom leđa. Prošaranije intermuskularnom masnoćom... Kao pečenica kod svinja. Tako je. Prošaran intermuskularnom masnoćom više bliže vratu, zato što se životinje tu više kreće nego nazad. Ali isti je mišić. Do njega se nalazi taj spinalis dorsi, to je ovaj mali. Ili kapa ribaja, što bi rekli Australijanci. U suštini, Amerika, Australija, Japan, Koreja, mnogo su se razvila cijela nauka u vezi mesa. U Južnoj Americi meso je kvalitetnije zato što 95% životinja živi na ispaši. Jede travu, jede začinsko bilje i onda pred kraj svog života se hrani žitaricama da bi dobili tu prošaranost masnoćom. Prirodnije je hranjena to. Prirodnije je hranjena i bude mekše. Dok, ja ću se vezati ovde za Evropu, mi meso treba da žvaćemo da bi osetili ukus. Znači, mi meso ne trebamo da ubacimo da se nama istopi. Nije to, ne znam, nije to džigerica. Nego treba da se žvaće. Ne treba da sad bude tvrdo, neki komadi su, ovo u suštini, evo, kad zabodete ovako prst, pogledajte šta se desi. Ostane, zbog zrenja, prvi 15 dana izađe voda. Od 15. do 40. dana razvijaju se ti ukusi i razbijaju se mesne opne. I meso postaje mekše. Dokazano naučno, sve preko 90 dana može biti bolje, a može biti i lošije. On sad, zrenje njegovo ide kvalitet od 1. do 90. dana uzlaznom putanjom. Od 90. dana može nastaviti, a može krenuti dole, kao neka elipsa. Tako, zbog toga kažu da najbolje je domaće meso držati do 90 dana. Ne rizikovati. Tako je. Znači, ako znamo poreklo njegovo i sve ostalo, najbolje je tako. Pogledajte, ovo se još nije vratilo. Sad, kad bi uporedili ovo, to je neka tekstura, ovaj mišić, spinalis dorsi, je mnogo mekši od ovoj juneći file, ili popularno parče junećeg bifteka, koji je isto tako veoma mekan, zato što ovaj mišić se ne kreće. Ovaj se kreće. Nije aktivan. Neaktivan, tako je. I kod nas ljudi, zašto je u srpskom kuvaru biftek kao jelo među 100 jela, oni biraju ovo parče mesa zato što je mekan. Samo zbog toga. Ono mora da se obradi na određeni način da bi dobilo ukus. Ako se ne obradi na određen način, znači bude bezukusno ako ga ne prilijete nekim sosom. Ovo ne morate prilijevati ničim. Ovo u suštini je ukusno samo od sebe. Ja sad kad bi ovo nama narezao, mi bi to osetili ukus mesa bez termičke obrade. Kao šunku, što bi ja rekao. Tako je, da. I dosta je, ovde voda dominira. Sad ja imam rukavice. Ali vidi se u tanjiru, evo. Vidi se, da. Kako? Evo, stavit ćemo ovako na dasku, pa ćemo ovde staviti na dasku. Kako ostaje, jel se vidi? Trag je, vidi se, kako ne. A dok ovde ostaje samo od mesa. Masnoće što je... Masnoća, tako je. Ovde nema masnoće uopšte, dok ovde ima. A ovde ostaje više nego tamo gdje... Tako je. I ovo kad se ispeče, ono se smanji, zavisi koliko dugo se peče. Ovo pri termičkoj obradi ostaje isto. Znači, ovo kalira, ovo ne kalira. Ovde nema vode, ovde ima voda. Svaka životinja ima oko 70% vode. I sad, znači, vi kad ovo pečete do kraja, izgubit ćete 70%. Dok ovde nećete izgubiti ništa. Evo.
Tako da, To je prva lekcija. da. Prepoznavanje šta je steak. Da, prepoznavanje šta je steak. Moramo da prepoznamo da bi znali šta ćemo da konzumiramo. Ja sam ovde doneo neki začin koji ja pravim za roštilj, gde imamo krupnu morsku so, slatku papriku, ljutu papriku, vanila, šećer, cimet, crni luk pečeni. Beli luk u prahu i crni biber pečeni. S tim začinjavamo meso koje se peče na rešetci. Je li to tvoj izum neki ili... Ovo nešto je modifikovano. Iz prakse si napravio. Tako je, ima nešto slično u Teksasu. Neke stvari su neke stvari su oduzete, ali ja sam ovo istestirao i idealno mi se slaže. Druga stvar, puter, kao puter, ja više volim da koristim lo juneći. Ali ja ga aromatizujem. Kuvam u njemu beli luk i začinsko bilje. I kad to procedim, dodam malo maslinovog ulja, zato što ovo je neka skandinavska škola. Oni su tamo navikli hiljadama godina da jedu ovo. Mi nismo. Ja prvi put kad sam s ovim susreo, pre 15 godina, 20 ljudi jelo steak. Jeli su svi do kraja pečeno. Mi tad smo imali opciju da im ne damo skroz pečeno. Ja ovde, na primjer, ne mogu. Ovde i dalje 50% ljudi jede pečeno skroz. Do pecimi. Tako je, do pecimi. Ali ovo, kad se doda malo maslinovog ulja, ne bude tako intenzivan ukus i posle pečenja prelijem po mesu, da dobijem to. Kao što oni preliju sa puterom, ja prelijem sa lojem. I dobijem prirodan ukus mesa sa tim što prelijem. Ništa, ćemo da probamo, da idemo da pečemo sad. Idemo sad pečemo, da. Idemo. Ništa, pečemo na roštilju marke Synergy iz Velike Britanije. Struja je u pitanju. Ali, šta nam je veoma bitno, kao kod ljudi koji spremaju stekove kod kuće, uvijek je preporuka da se kupi tučani tiganj. Zato što najbitnija stvar kod pečenja bilo kojeg mesa jeste da dobijemo tu koricu ili tu Millardovu reakciju. Millardova reakcija se dobija na neki preko 200 stepeni. Znači neki 220. Kao da uvati tu skramu od gore. Tako je, kad uhvati tu koricu. Sad, mi imamo, na primjer, kod Novom roštilju imamo rešetke koje mogu da se rotiraju. Ja sam uvek pre da pečemo na ravnim. Zbog čega? Zato što nekad je bilo zanimljivo da ima šaru. Ali više ne treba nama šara, nama treba ravnomjerna korica. Da bi imali ravnomjernu koricu, bolje da nam je ravnomjerna i površina. Evo ga. Nije to klasični roštilj pa da ima te šare. Da. I znači uvek kad pečemo, pritisnemo rukom da ta površina bude što Nalegne što više. Tako je. Evo. Tako je. Ovo ćemo da stavimo ovde, da nam se istopi. Ja imam pitanje, kad si ti onim Kinezima objasnio kako to da naprave kući, prvo oni nemaju ni te tvoje začine, ni taj tvoj sos od loja, ni takav roštilj. Dobro. Oni mogu da spreme to u tiganju bez ičega. Ovo mogu da imaju so i biber. Prilagodio im je priču. Tako je, ima so i biber. On u tiganju, ugreje tiganj na 80 stepeni. Stavi malo masnoće. Ta masnoća... Tu može da stavi puter. Može da stavi puter, ali redukovan. Zato što običan puter gori na jakim temperaturama. Nama treba nešto da ne gori na jakim temperaturama. Onda peče s jedne strane 90 sekundi. Okrene s druge strane 90 sekundi. Vrati 60 i s druge 60. Dobit će tu koricu zlatnu. I onda završava u rerni. 10 minuta na 200 stepeni. I to je to. To je za kućnu situaciju. Da ne bi sad ti zadimio ceo stan,
a da možeš da dobiješ efekat da si ispekao Približno. dobar steak, tako je. Tako je. Evo. Evo, malo vatrice. Evo. Samo da pokažemo, ne znam da li se vidi. Znači, evo, 90 sekundi je prošlo. Evo, vidiš koricu. I ravnomerna je. Ja sad kad budem još to držao, ona će da bude još... Evo. Biftek. Evo. Evo je. Opet pritisnemo. Znači, soli možemo da stavimo koliko god želimo na meso koje se peče na rešetkama. Meso će da upije od dovoljnu količinu soli pri pečenju, višak će da odbaci. Kad se zasiti, ne prima više. Tako je. I mi ćemo u suštini, sad ovo kad okrenemo, ima jedna situacija koja kaže da steak treba samo da se okrene jednom, međutim, ja sam pobornik teorije iz prakse da trebamo da vrtimo što češće da bi temperatura koju želimo u sredini bila ravnomerna. Mi ako njega sad pustimo ovako samo s jedne strane da probija, doće do određene i ako ga pustimo dalje on će da krene da gori. Nama ne treba crno, nama treba ovako ove zlatne boje. To je to u suštini. Zlatne boje. Evo. Kaži mi, gde si ti sve putovao to, kad si učio sve to, šta si još obilazio? Evo ovako, znači ja sam imao uvijek želju da odem tamo u tu Južnu Ameriku, da vidim zbog čega je tamo najbolje meso. Ja sam mislio da oni bolju imaju pripremu, da znaju bolje da rade. Međutim, šta se desilo? Oni samo imaju bolje meso. Tehnike pripreme su u Evropi mnogo bolje i mnogo efikasnije nego kod njih. Kod njih vam se može desiti da pojedete meso koje nije ni posoljeno. Da su zaboravili. U Evropi se to neće desiti sigurno. Kad peče neko steak, mora da stavi soli, inače nije mu to. Ako nema ovo da cvrči, ili ako nema da ima vatre, nije mi to taj doživljaj. Nego samo meso im je bolje i samo po sebi je mekše. U startu imaju kvalitetnije meso je ukusnije, lošeg kvaliteta nema ukus neki, ali i dalje mekano. Dok je kod nas kontra. Kod nas je kvalitetnije meso i ukusnije i mekano, a lošije je tvrdo i bezukusno. Tako da evo. Ja moram da kažem, ja sam imao slučaj da sam otišao u jedan restoran da jedem steak i da nismo mogli da ga žvaćemo koliko je bio žilav. Žilav? Da. To je sve do mesa. Tako je. Tako da u suštini vjerojatno je sveže meso koje su oni samo uzeli da peku. Sveže meso može da se peče. Kod nas ljudi, koliko sam ja sad video, recimo, govedinu koriste ili mlevenu ili kuvanu. Tako je, ali mi pričamo ovde o mesu prve kategorije koje se peče. Znači, u druge i treće kategorije ide u preradu. Kao što se bikovi koriste... Da se vratim samo na tu Južnu Ameriku. Tamo si ti video, u suštini oni nemaju dry age meso. Nemaju, da. Kod njih, ja sam bio u posjeti jednoj klanici, da to nazovem tako, koja kolje dnevno 1600 krava. Od zaklane krave do vakumiranog steka 26 minuta. Sve su monitori, svi rade ko na traci. I kad sam pitao sa tim poslovođom koji nas je on proveo kroz to sve, kažem ja njemu, dobro, a gdje vam je dry age meso? Kaže on, pa mi nemamo dry age meso. Mi samo imamo wet age. Oni to vakumirano šalju ispod zemlje, zašto je previše gore toplo, tunelima do te komore gdje je 2 stepena, drže 15 dana i onda ide u inostranstvo, onda ide u prodaju.
U suštini, evo, pogledajte. So je ostalo. Znači, on uzima koliko mu je potrebno. Ja sam tu koricu dobio već. Ta korica ne treba ni da bude previše tvrda. Da bi bilo lakše za žvakanje. Sad ćemo da uradimo malo te aromatizacije. I sa ovim grilovima šta je interesantno, čim krene masnoća da pada, sa ćoška se ubacuju atomi kiseonika i stvara se vatra. A u suštini nama jeste cilj kad pečemo meso da imamo tu neku vatru koja se naravno ugasi posle određenog vremena. Sad ćemo još malo da izvrtimo sa strane. Evo ga, ovo je cilj koji trebamo da dobijemo. Evo, korica. I sada, znači, imamo... Miris je fenomenalan. Kako da miris je stvarno, nema dalje. Kako da otkostimo pravilno meso koje smo ispekli. Prvo šta radimo, sklanjamo kost. To mekano i sočno. Evo, sklanjamo kost. Posle toga sklanjamo ovu kapicu koja je vezana ova opna, ona nama nije potrebna, niti bi trebali da je jedemo. Evo, veoma je žilav. I dobit ćemo sad neka 3 dela. Ovde imamo, znači, longissimus, to je taj centralni mišić, i imamo spinalis. Odvojimo longissimus od spinalis. Evo ga. Sad, još jedna veoma bitna stvar. Kako treba da se reže? Znači, mi imamo ovde vlakna koja idu ovako, evo, mogu da se vide, evo, ovako idu. Mi ne trebamo da režemo uz vlakna, nego kontra, da bi bilo mekše. Ljudi se zeznu i izrežu kontra. I kaže, kako mi je, kaže, žila. Samo zbog, može meso bude i vrhunsko. Da, ali pogrešno. Da. I sad kad ja to presečem na pola, evo ga, evo ta vlakna, evo i, vidite? Evo. Sad, šta je još tu zanimljivo, šta sam ja umeđu vremenu naučio? Ovo sečenje sad rade u suštini svi. Kad bi se vratili, prvi čovek koji je isekao parče mesa pred nekim, on je izrezao meso na parčadi. I šta je onda po tome uradio? Svako parče je omastio. Znači, većina uzmu, pa najjednostavnije im je, uzmu maslinovo ulje. Prelije maslinovim uljem. Zato što je mnogo bolji ukus kad je ono masno, iz polja. Evo. I sad ljudi kažu, pa živo je. Ono prvo ne može bude živo, zato što je bilo u komori za zrenje, znači kao pršuta. Nećemo sad da pečemo pršutu, uzet ćemo da je jedimo. Ali hoćemo da koricu dobijemo da bi nam to bilo ukusnije. U suštini to je neki glavni cilj. Evo.
Hoćete da probate? Hoćemo. Evo, ovako. Ma ne, mi bi samo pogledali pa idemo. Da, ajde ovako. A ne, doneću ja kako se zove, doneću ja ovo ostalo, nego samo da ovako. Hoću da vidimo reakciju. Ajde. Milardovu. Reakcija. Bez bibera, a stavit ćemo, evo. Fenomenalno. Eto. Znači, ja sam imao tu od drugara onaj otac, on je, kako se zove, čovjek nije nikad jeo stejk u životu. I došao tu, oni došli i kaže o meni, nije nikad jeo stejk u životu. Ja kažem, ja ću napraviti kako treba da se konzumira. Čovjek je došao posle ručka tamo da me traži i da mi kaže hvala ti, stvarno, evo sad ćemo ovo da, znači imamo dry age, imamo sveže. Mislim, fenomenalno je, stvarno malim. Majke. Ti dolaze ovde iz regije ljudi da jedu stejk. Dolaze, da. Dolaze ljudi, dosta ljudi dolazi iz Hrvatske. Dosta dolazi mi kuvara iz Beograda da jedu stejk. Dosta dolazi kuvara, ja sam na taj neki način i znam da sam na pravom putu kad ljudi koji se tim bave dođu da jedu i kažu, brat, svaka čast, Ali znaš kad znaš, to sam ja čuo, znaš kad znaš da si na pravom putu? Kad počnu da te okupiraju. Da. To znači, dobro, da si originalan. Da. Meni u suštini je cilj da ljudi kopiraju. Zato što, evo... Zato što ti uvijek imaš keca u rukavu nekog drugog. Tako je, zato što onda ću se ja potruditi više da naučim nešto novo, nešto drugačije. Sad neki novi level koji ja mislim da je veoma dobar u našoj ovoj profesiji što se tiče pečenja mesa, stejkova i toga, je ta da ispečemo meso na roštilju, ovako električnom, ali da ga završimo na dimu, Da ima taj šmek i dima na kraju. Da dobije šmek drveta. I mislim da je to ono savršenstvo koje može, nećemo mi njega peći od početka do kraja na drvetu, nego ćemo da Imaš one smokere možda ili nešto. Da, ili nešto tako, ali može i ubaciti tako neka cepana. Osjeti sva razlika u... Da, evo ga, ovo je znači steak. Da. A ovo je biftek. Osjeti se razlika. Da. Tako da... I šta ti je lepše, biftek ili steak? Biftek mi je ljepši. Da, to je 90% ljudi na prvu će to da kaže. E sad, kako vreme prolazi, kako čovjek sve više i više se educira, uči, probava, testira, jede, će doći da mu je ovo bolje. Zato što vaše nepce mora biti spremno. Kao, ja to poredim, evo, uzet ćemo primjer, kao s rakijama. Ranije smo svi pili rakije bele, ili tako, nisu bile barikirane. I sve su bile ista cena, bezbojne, tako je. Daj da se pije, pre jela, posle, na proslavama i to vam tamo. Sad, sve su barikirane. Sad ne možete nađete bezbojnu rakiju. Da je šljiva. Možete naći kajsiju, donju, nešto tako. Šljiva većinom sve su obojene. Zato što su dokazali da oplemeni se plod, to jest taj brendi pod navodnicima, kad se ostavi u buretu. Znači, najbolje uz ovo bi išlo da li pire, krompir ili spanać. Po meni. Znači, uz ovo je idealno spanać ili ta tekstura po meni. Ljudi vole povrće, vole krompir. Mi ovdje inače volimo krompir da jedemo. U svim oblicima. Tako je. Može i pečeni krompir. U suštini bitno je da jedete nešto što se s vama sviđa i da je ja bih rekao, mekše teksture od mesa. Zaključak ove emisije, odnosno ove epizode bi bio
Sledite svoje snove. Sledite svoje snove I nećete pogrešiti. sigurno. I uspjećete. Tako je. Hvala vam, pozdrav.